Kao bomba odjeknula je vest da je Husum Ujić u bolnici i da je u teškom stanju. Tim povodom oglasila se Emina koja je istakla da je sve to laž. Čula sam se sa Husom i nije istina da je toliko loša kako pišu. Nemoguće koliko laži iznose za Dalilu, a sada vidim i ovo za Husu, rekla je ona i dodala. Za mene lično je sve postalo bez veze i veruj da nemam više volje ni da gledam. Postali su dosadni svi do jednog i sve im se vrti u krug. Što se lično tiče Dalile i Dejana, ja čekam kraj i nadam se da će Dalile i Dejan zajedno da se vrate kući. Ispred njih su još ova 3 mjeseca, a to je dug period i može svašta da se izdešava. Vidim da se većina njih već pripremaju za finale i sve će dati od sebe da isplivaju na vrh. Dalili kada bih mogla, poručila bih da malo povede račun o sebi i da ne daje na značaj nebitnim osobama. Ne sme da sluša nikog sem sebe. Ne može nju Filip zbog svojih konflikata koje ima sa pojedinim učesnicima da sprečava da ona priča onako kako vidi i kako bi rekla svoje mišljenje, rekla je Vesna Emina i dodala. Filip misli da može manipulisati Dalilom i optuživati je za sve. Ja mu poručujem da neće moći i da ja pomno pratim sve. Posvađao se sa svima, pa sad kad mu kao Dalila dobra i kao on voli Dalilu, ma dajte molim vas. Dalila mu je samo sad odbrambeni stup od mnogih u kući da ga ne napadaju, jer Dalila je jača od njega u svakom segmentu i više slušaju i uvažavaju Dalilu i njeno mišljenje nego njega budalu. Dalila, kada bi mene pitala, treba da ide sama za ova 3 mjeseca i ona to može. Nervira me kad plače i pravi od sebe jadnicu i kao plače se da će Filip ostaviti. Nervira me što ne pravi sebi da jede i što se ne posveti samo sebi. Niko joj ne treba ovo vreme, rekla je ona. Emina se osvrnula i na priču da Dalila ima ćerku koju je dala na usvajanje. Vidim, pišu gluposti o tome da Dalila ima ćerku, da je ostavila, da je dala na usvajanje. Bože, koliko laži plasiraju, pa to više nije normalno. Gledam i glupača Vesna Riva se oglašava i priča laži vezane za Dalilu. Dalila je sa Vesnom na sudu još iz parova. A sad, boga mi, koliko petlja i kako laže, mogla bi se naći ponovo kad Dalila izađe zbog svega što je do sada iznela o njoj, rekla Emina i zaključila. Dalila je bolna tačka mnogima. Ja mislim i kad budu pojedini umirali, kao što je i jedna od njih Vesna Rivas, Dalilino ime i Dalilin lik će im biti na usnama i pred njima. Šta bi tek bilo da sam s njima dolu u zadruzi gde bih imala svašta da kažem za mnoge koji bi mi stali na crtu, rekla je ona. Više o dešavanjima u zadruzi čitajte na portalu srbijadanas.com.